Gdje ste ljudi, dobrodošli u moj ten. S vama je BitoPro Games i danas igramo Minecraft preživljavanje. Evo, kao što vidite, ja sam se iselio. Evo imamo tu udicu, ovih za jest i drveni mač. Evo, da vam pokažem moju kuću gdje ćemo sada živjeti. Kao što sam rekao, nisam snimao dok sam radio ovu kuću na preživljavanju, nego još sam našao i ovce. Eno ih još tamo ima par ovca. I ja sam napravio tu kuću, ali nisam snimao, jer mi se nije dalo snimat. I ništa, tu ćemo preživjeti nekih narednih 7 ili 8 epizoda, tako da ovo će biti nova kuća, naša, trenutačno, a za nekih 8-7 epizoda ćemo i se seliti iz ove kuće, ja mislim. Ako ne za 7-8, onda za 9-10. I to bi bilo to za ovu epizodu. Hvala na gledanje, vidimo u sljedećoj, zeznam se. Sad idemo kopat. Idemo prvo po drvo, tamo, od smreke. Ako želite da snimam jedan mod koji sam već ubacio, pišite mi dole da li želite da pokažem taj mod. Da mi pocijepimo to drvo, jer mod je dosta zabavan. Radi se o Assassin's Creedu. Ako neki ne znate za tog čovjeka, napišite si na Google Assassin's Creed. To je taj mod. Ako želite da ga snimim, pišite. I onda ću ja 100% snimiti to. Jer ako vi ne želite, onda neću. Da poslažemo tu krampić. Evo kramp. Idemo mi kopat malo. Ajmo mi tu kopat. Evo tu. Da bar ovdje nađemo. Evo, 3 kamena ću skopat. Dobro. Evo ga. Sada ćemo napraviti jedan mač, kameni. Idemo mi zaklat nekoliko krava. Gdje su krave? Krave! Pojste da sam ti! Vidi, koji okre. Gdje mi je krava? Nisi ti. I da imamo 5 kože, možemo napraviti čizme od kože. I da. Možemo ih pobojati u crveno. Ja mislim od ovog cvijeta da se može pobojati. Samo da vidim. Pupi. Može. Znači, sad ćemo napraviti ove naše čizme. Ili, što da napravimo? To ili čizme. Ajmo čizme.
tako. I sad ću ih pobojati. Evo ih. Kako nam stoje crvene buce. To ko Ronaldo. Da. Idemo spavati. Kako lijep zaresak šuca. Mi. Tako. To ne mogu spavati kod je noć. Idemo spavati. Opa. Da li ima zombija? Nekog. Nope. Zašto nije bilo dugo videa? Zašto nije bilo dugo videa? Zato jer kamera mi je bila loša. Jako loša. I sad je loša. Ali strpite se. Dok dobijem pravu kameru. Bam! Dobro, dosta zezanci. Idemo na pecanje. Ja mislim. Nema vode. I možda tamo. Jako sam gladan. Mesni doručak. I najao sam se. Sad možemo jumpati i trčati i svašta nešto. Upecat ću kravu, a? Što kažete? Da upecam kravu jednu, a? Doći. Ej ti. Tu. Evo mora. Neka rijeka zapravo. Ćemo upecati. Čekamo da upečamo ribu. Lososa. Klaun ribu. Evo jedna. Dođi ribetino. Ne. Zaslovano. Ajmo tu. Probati upecati ribu. Bam. Ne, stalno ne zeznu mi hodati. Ajde više, upecaj se. Ok, čini mi se da tu nema riba. Ajmo ovo jezero. Možda tu ima riba. Znam. Spojit ću. I. Hobotnić. Ne. Pecat ću hobotnić. Evo ga. Vraćamo se mi kući. Nismo jednu ribu smo upecali što nije dobro. Premalo. To nije dobro. Premalo. To nije ništa. Ako želite još epizoda za Minecraftovom preživljavanje, pišite mi komentare. Ok, ovo je trebalo ići posle. Dobro. I ovo bi bilo to što se tiče ove epizode. Kuća sam se. I to bi bilo sve za ovu epizodu. Hvala na gledanju. I vidimo se sljedeću. Pam! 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 Oš!